Dobar dan! Moje ime je Vuk Milisavljević. Danas ću vam pričati o romanu Mali princ. Možemo da počnemo. Antoine de Saint-Exupéry bio je francuski pisac i pilot. Veliki značaj za svetsku književnost ima njegovo delo. Mali princ poginuo je u avionskoj nesreći tokom Drugog svetskog rata. Mali princ je jedan od njegovih najpoznatijih romana. Književna vrsta, savremena bajka za decu ili alegorijska priča za odrasle. Tema, zgode i nezgode, malog princa na njegovom putovanju. Glavni likovi, mali princ i pilot. Najzanimljiviji deo u knjizi mi je poglavlje 4, kada je pilot pričao o asteroidu B612, koji je video samo jednom neki turski astronom. Pisac je verovao da je mali princ sa te planete. Pisac nam u ovoj bajci dočarava stvaran svet i poručuje nam da moramo da shvatimo istinu o sebi. Bitno je očima ne vidi. Poruke. Ljubav i dobrota se ne mogu videti. One se osjećaju. Od svakoga treba tražiti samo što on može dati. Čovek je usamljen i među ljudima. Hvala na pažnji. Vidimo se u sledećem videu. Doviđenja. Lepo.